Abdullah ibn Abbas, poslanikot sallallahu alejhi ve sellem, jedan den beše Maltoj, 6 godini negde, 8 godini negde, okačil pozadi njega na magar i moreće ja ula. O mladeš ili o dete, inni uallimuka kelimat, ja će ti poučam neko izbor. Ihfazillaha yahfaz, čuvaj ga na Allah, Allah će te čuvat tebe. Allah ne treba za čuvar, nema potreba za čuvar da ga čuvaš ti ili ja. Nego to je znači čuvaj ga Allahovite naredbi. Napravi sve što Allah subhanahu wa ta'ala ti ima naredio, udaljeći se od sve što ti ima zabranjeno, Allah će te čuvat tebe. Ihfazillaha tajidhu tijahak au tujahak. Čuvaj na Allah subhanahu wa ta'ala će ga naći pred tebe. Sve ko će imaš nekoja maka. Ako ti imaš čuvano Allahovite naredbi, imaš pravno sve što ti ima naredovano, Allah subhanahu wa ta'ala si ima udaljećeno od haramite. Sve kogaš Allah subhanahu wa ta'ala je pred očite tvoji. Uvažavaš na Allah subhanahu wa ta'ala kako da ga gledaš i ako ne ga gledaš, znaš da te gledat, Allah subhanahu wa ta'ala će ti ga objasni svi te raboti, svi te teškoti. I poslije mu veli poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovaj, a doznavaj da celiot narod, celiot um je to cel svet, da se soberi na jedno mjesto, da ti donese tebe jedan korist, nemoj da ti donese osim to što Allah subhanahu wa ta'ala ima napisano za tebe. To je to. Ako se sobere da ti naštete nešto, a da te ubije, da saka da te ubije, cel narod da se soberi na jedno mjesto tebe da te ubije, nemoj da te ubije. Veli poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle rufiatil aqlamu wa jaffati suhuf, kalemite krenati i lisjate se imaju suše. Sve Allah subhanahu wa ta'ala ima napiše što ti se dešava tebe i mene. Zato obožavaš ga na Allah subhanahu wa ta'ala, istinsko obožavanje. Nemoj da ga stigneš nekoje zadovoljstvo od nekoje stvorenje, što nemoj da ti donese ni korist, niti pak da te šteti.